Браво! Da. Upravo mi biće pao. Bravo. Ovo vranjanski igre neke, a?
Sve su s Kosova i Metohije. Sve je to. Menja destinaciju. Idem ja da sedim pored njega, da ga želim. Si igrali ovi nam
magara, čije li te okovara. Vara me baš ničije, tvoje mi je najmilije. Poljubi me, ja ti velju, pa ispuni srcu želju. Poljubi te radi nata, neka više narod gata. Pa je srce od ovoga, pretuklo mi od bologa.
ovdje djete, tu. Tu stavi, tu. Tako, dobro. Bravo, mi vraški. Polakujte, bre. Gledajte tamo. Gledajte. Poste pijani još, tražite još nekiju. O, domaćine, krasno veselje, gle, gosti gledaju fino. Vikaju ova deca, svako praviš ti gi davaš rakiju, te gi daš. Ne da. Vrti ga je budi. Polakujte, neću. Jo, čečinin čuda, će te mackam z blatu, će te pušćem u bular, te gi daš. Ne da, Ne da, vrti ga još je. Polakujte sve u glavu bi se vrti nešto. Ako gi ne daš, će te zapalim, te gi daš. Pali put se ne da. Zapali ga! Polakujte, šumari, polakujte. Aj, pomalo.
Ovo je sad Kosovo, a?
Tomića da nam se pridruže na sceni kako bismo mu uručili simboličan poklon. Dobroveče, Vlaščani, dobroveče, dragi gosti. Jel ima bolje uvertire za 24. festival Vlaška 2026? Do godine 25. možda ćemo spremiti još neko iznenađenje, ali mi smo naši prijatelji iz Venca planirali za 20. festival jubilej. Nije nam uspelo, ali evo ove godine uz pomoć naše sugrađanke i naše bivše člana Jelene Avramović uspeli smo da ih dovedemo u Vlašku. Jelo, hvala tebi, hvala vama prijatelji dragi i da se viđemo i dalje na našem međunarodnom festivalu folklora. Dobro večer svima. Eto, ja bih u ime ansambla Venans želeo da pozdravim sve prisutne i iskreno se nadam da ste večeras imali prilike da uživate u nečemu, da kažem, nesvakidašnjem i nečemu što niste imali prilike, da kažem, do sada da prisustvujete, jer naš ansambl se, da kažem, uglavnom fokusira na tradiciju, odnosno muziku, igru i pesmu koja je karakteristična za područje Kosova i Metohije i eto mi od 1964. godine postojimo i dan danas, da kažem, čuvamo naše nematerijalno kulturno nasleđe na prostoru Kosova i Metohije i zaista nam je drago što smo mogli da budemo deo ove vaše velike manifestacije i nadam se da ćete trajati još mnogo godina. Tako da, eto, još jednom bih se zahvalio Klubu Šumadija i naravno opštini Mladenovac i svim onima koji su omogućili ovo veče svima nama. Također bih želeo da pozdravim i sve učesnike sutrašnjeg programa i da naravno pozovem sve vas da i sutra ispratite program i živjeli. Bravo! Thank you.